Blagodeti ovog napitka su neskladivo velike, iskoristite ih i sačuvajte ili poboljšajte svoje zdravlje. Čaj od dudovog lista je jedan od načina da se iskoriste sve prednosti koje ima ova čudesna voćka koja se koristi za pravljenje džemova, nadeva, čajeva, sokova, vina. Čaj od dudovog lista je jedan od najmoćnijih aromatičnih biljnih napitaka. Jednostavno se priprema od svežih i osušenih listova belog ili crnog duda, dok su njegove zdravstvene blagodeti neverovatne. Dud je poreklom iz regije tople i subtropske klime kao što su Amerika, Kina, Japan i centralna Azija. List duda sadrži čak 18 esencijalnih aminokiselina, vitamine i minerale poput kalcijuma, kalijuma, natrijuma, magnezijuma i gvožđa. Čaj od dudovog lista je jedan od najboljih načina da se iskoriste sve prednosti koje ima. Kako napraviti čaj od lista duda? U čajnik stavite nekoliko svežih listova duda ili kašiku suvog lišća ove biljke. Dodajte dve šolje ključale vode u njega pa mešajte 3 do 5 minuta. Procedite lišće pomoću cediljke pa dodajte šećer ili med za bolji ukus ovog čaja. Blagodeti dudovog čaja. Utvrđene su nevjerovatne zdravstvene koristi koje ima čaj od dudovog lista. Zbog visokog sadržaja antioksidanata, vitamina A i C, redovno ispijanje ovog čaja može da vas zaštiti od razvoja malignih bolesti. Antioksidanti smanjuju štetu nanetu ćelijama procesom oksidacije koje se javlja u ljudskom organizmu. Osim toga, čaj od lista duda pomaže u snižavanju holesterola i triglicerida, a sposoban je i da spreči razvoj dijabetesa tipa 2 jer ima možda onemogući ulazak viška šećera u krvotok. Prema tradicionalnoj kineskoj medicini, ovaj napitak se od davnina koristi u uklanjanju simptoma prehlade poput povišene temperature, groznice, upale grla, kašlja i crvenih ili bolnih očiju. Neke studije pokazale su da se svakodnevnom konzumacijom čaja od dudovog lista može sprečiti razvoj kamenja u bubrezima, pa se on dodaje kao pridružena terapija lekovima za bubrečne bolesti. Dud je inače prepun vitamina C i antioksidanasa koji pružaju ljudskom imunitetu moćnu odbranu od infekcija i bolesti. Samo jedna šolja belog ili crnog duda skoro da pokriva dnevne potrebe za vitaminom C.